poštovanje svima. Pa i u samom razgovoru na sastanku osvrnuli smo se na nedavno završenim radovima novembra 2018. na gradskom stadionu, postavljenje ravnate podloge, izgradnju nove atletske staze i rekonstrukcijom prostorija koje koristi atletski klub Spartak i ženski fudbalski klub Spartak. Ukupna investicija završenih radova na gradskom stadionu bila je 87 miliona dinara. Od toga je Ministarstvo sporta i omladine dalo 67 miliona, a grad Subotica i pokrajinska vlada učestvovali su sad do 10 miliona dinara. Drago mi je što je Srpski atletski savez učinio čast gradu Subotici i uvrstio ga u domaćine kampa atletskih nada koji se održavaju od 20. do 27. avgusta i gde se preko 40 najtalentovanijih mladih atletičara u dobi između 14 i 18 godina pripremaju pod stručnim nadzorom za narednu atletsku sezonu. Nadam se da se prijatno osjećaju u našem gradu, da imaju sve uslove, da sprovedu ono što su planirali kako bi ostvarili što bolje rezultate u narednoj atletskoj sezoni. Subotička lokalna samouprava će i dalje ulagati u sportsku infrastrukturu grada u saradnju sa resornim ministarstvom i pokrajinskim sekretarijatom kako bismo stvorili što bolje uslove za sve ljubitelje sporta u ovom gradu. Želim da na kraju svim našim mladim atletičarima poželim da u svojim budućim sportskim karijerama ostvare što bolji rezultat i ostave dubok trag kako u srpskoj, tako i u evropskoj i svetskoj atletici. I veliko hvala što ste nam priredili tu čast i vi ste prvi koji je zvanično u ovom zdanju prelepom primamo ja i predsjednik skupštine, gospodin Pavel. Veliko vam hvala. Meni je izuzetno velika čast što smo zajedno sa gradonačelnikom primili mlade atletičarke i atletičare. Za atletiku se govori da je kraljica sportova, bez atletike nema ni jednog drugog sporta. I ne samo da se radi o atletičarkama i atletičarima, nego su među njima prisutni takve nade atletike, da upotrebim termin koji je i u samom nazivu kampa atletskih nada, koji imaju najbolje rezultate u svetu, u svojoj kategoriji, u svojoj starosnoj kategoriji. Ja mislim da je to ogromna stvar. Znamo da je i Subotica, grad Subotica ulagala velika sredstva u sport, kao što je to činila i autonomna pokrajina Vojvodina i Republika Srbija, ali sigurno nisu imali uslove kakve imaju kolege, sportisti, atletičari u nekim drugim zemljama. Zbog toga je ogromna čast i za gradonačelnika, ako smem i njegovo ime da kažem, i za mene što prvi naši gosti sa kojima imamo prilike da se susretnemo baš oni, i izuzetno je dobro i za Suboticu što nekoliko dana ovde provode, ovde treniraju. Čak smo poštovali, naravno, pošto razumemo logiku sporta i gradonačelnik i ja, i gledali smo da poštujemo i red vožnje što se tiče treninga. Nismo zbog nas propustili ni jedan trening, što mislim da je najbitnije. Odradili su jutarnji i prepodnevni trening i posle su došli u gradsku kuću u Subotici. Najlepše se zahvaljujem što smo imali tu čast
da se sretnemo sa vama. Veoma kratko bi na mađarskom rekao sve ovo, a to moš nek tisztelte tés, hogy polgármester úrral fogadhattuk az atlétika tehetségeit, az atlétika jövőjét. Örülünk annak, hogy olyanok is vannak közöttük, akik a saját generációjukban, a saját korcsoportjukban a világ legjobb eredményének, rekordjának a birtokosait. Azt gondolom, hogy mindenképpen tiszteletre méltó ez a teljesítmény akkor, amikor tudjuk azt, hogy annak dacára, hogy Szabadka város, Vajdaság autonóm tartomány és a szerb köztársaság is nagy összegeket fordít a sportra, mégsem mondható el, hogy olyan körülmények között edzhetnek, mint ahogy azt megtehetik más fejlettebb országokban. Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy az első küldöttség, amelyet közösen a polgármesterrel fogadhatunk, éppen ez a küldöttség, és sportolókkal kezdünk itt a Városházán, és hogy miattunk a délelőtti edzésen kellett kihagyniuk, igyekeztünk úgy időpontot egyeztetni, hogy ne menjen a munka rovására az, hogy itt ma találkozhattunk. Nagy megtiszteltetés volt ez számomra, és remélem, hogy ilyen sportosan fog folytatódni a mandátum a jövőben is. Köszönöm szépen, Kalé! Я хочу имя Шуцкогафа Спасада за поздравим све и да се захвалим и градоначелник и председник opštine. То smo baš mi premijerno prvi, da kažem, gosti koje smo oni primili na početku njihovog mandata. Srpski atletski savez ima za cilj da podigne, kao što smo već govorili na sastanku, srpsku atletiku, da promoviše sport i baš je za to izabrao i grad Suboticu i drago nam je što smo ovde i verujemo da ćemo se češće družiti, da ćemo promovisati ne samo atletiku, već i grad Suboticu i generalno sport. I jer mladi su naše najveće blago i treba da ulažemo u mlade i treba da ih postaknemo da izrastu šampione, kvalitetne ljude i da postavimo najbolje verzije sebe. Još jednom hvala na prijemu i što ste došli danas. U gradu Subotica mi smo stvarno bili lepo ugošćeni i svi su ljudi bili prijatni. Na stadionu imaju savršeni uslovi za rad i mi smo sada spremni za nastavak ove sezone i za nove pobjede tokom sledeće sezone. Selektorom i našim trenerima mi vredno radimo svaki dan, imamo jutarnje i popodnevne treninge i tokom večeri kada mi izlazimo napolje, na ulicama se vidi lepa i prijatna atmosfera i stvarno nam je prijatno u gradu. Először szeretném megköszönni, hogy megengedték, hogy eljöjjünk ide ez a táborba is, hogy a pályán is teljesítették a feltételeket, hogy bírjunk dobni. Hát én igazából közel élek Szabadkához, és gyakran jöttünk ide, mert ez egy nagyon bántott környékem, és örülök, hogy ide jöttünk, mert hát szinte ismertem előbb is a várost, és otthon érzem magam itt, és az emberek tehát ilyen befogadóak, és jó a feltételek az edzéssel, és örülök, hogy itt vagyunk. Aki követi a sportot,